Dobar dan, poštovani gledalci, nalazimo se ispred stadiona Marakana gde će za nešto manje od pola sata početi večiti derbi između Zagrebačkog Dinama i Beogradske Crvene zvezde. Istine Tardelije! Koji nam je kurac, kujiš? Pa nismo se između sebe došli tuć. Kujiš! Naravno, svakog derbija puno očekujemo kao i od ovoga. Dobru utakmicu, 3 boda i naravno nekome da polovimo pičku. Glavi. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Žuti, kaj, si spreman? Spreman. Dečki, akcija. Jel ti mogu ja kak pomoći? Da, možete li mi dati izjavu za Beogradsku televiziju? Možete vi meni da date recimo pičke? Dobrodošli u Beograd! Najebali smo. Hoćeš da pevaš ili da te karam? Kazni me, kazni Sad možete da širite bratstvo jedinstvo. Evo. i pusti neka ti dokažu. Usnejte Koga karati, njega ili on tebe, a? ljudi. Imao sam šanse. Foka ti jesi? Maš dečka? Izvolite. Šta studirate? Filozofiju. A divno, kujiš, divno. Ruki u vis, mamicu vam jebem! Stavi pravu stvar. Stavi pravu stvar. Ako ovak nastaviš, jedan dan buš ti Dinamo kupil mamu ti jebe. Da znaš da budem, da malo reda uvede. Ti buš reda uveli. Jel tak na svakom gostovanju?